Dobar dan, dobro nam došli. I ovog ponedeljka smo među nama, na Novoj smo. Naši gosti u prvom delu emisije danas će biti narodni poslanici Milica Đurđević-Stamenkovski i Aleksandar Jovanović, a ovo su nam neke od najvažnijih tema za ovaj ponedeljak. Vučić sve bliži sankcijama Rusiji, to tvrde analitičari, javno mnjenje i dalje je većinski protiv. Ukoliko bi Srbija odlučila da prihvati u ovoj ili onoj varijanti evropski plan za Kosovo i Metohiju, mislim da bi to bio verovatno prvi korak, a već nakon toga bismo mogli da očekujemo i usklađivanje sa sankcijama prema Ruskoj Federaciji. Naprednjaci pojačavaju stranačke skupove, iako Vučić tvrdi da ne bi voleo vanredne izbore. Mislim i da izbora neće biti. Sukob sudije Miodraga Majića i vrha društva sudija Srbije eskalirao do tabloida. Moram da kažem, ja se nisam plašila da kritikujem i da ostanem bez posla 2009. godine kada sam smatrala da nešto nije dobro. Kao što se tad nisam plašila, tako se ni sad nisam plašila da kažem šta je dobro. Gotovo se stiče utisak da svi oni koji tada nisu izabrani, sve sudije, su nekakvi heroji i da svi mi koji smo tada prošli reizbor, zbog nečega treba da se stidimo. Hrvatski predstavnik na Eurosongu, Let 3, zapalio region i Evropu svojom pesmom. Ja ne znam da li je traktor asocijacija na Oluju, da li je onaj Lenin je sigurno asocijacija na Putina, spominjanje rata, majka koja voli Morona. Među nama večeras novi članovi ansambla Beogradskog dramskog pozorišta Dunja Stojanović i Stefan Radonjić. I da krenemo sa današnjim temama, koliko je Srbiji još preostalo prostora za neuvođenje sankcija Rusiji. To pitanje nameće se već gotovo godinu dana. A sudeći po onome što je u poslednjem javnom nastupu rekao i sam predsednik, tog prostora sve je manje, a pritisak je svakim danom sve veći. Od početka rata u Ukrajini manje ili više provejava isto pitanje. Da li će i kada Srbija uvesti sankcije Rusiji? Neki bi rekli da je Vučićevo odlaganje taktika koja je do sada dobro prolazila. Međutim, i sam predsednik Srbije rekao je nedavno da se približava trenutak kada će to pitanje doći na dnevni red, da će građani o tome biti obavešteni i da će pritisak sa Zapada biti sve žešći. A koliko će se tolerisati još uvek aktuelno sedenje na dve stolice? Rešavanje kosovsko-metohijskog pitanja vidim kao direktno povezano sa eventualnim usklađivanjem Srbije sa restriktivnim merama Evropske unije. Tako da ukoliko bi Srbija odlučila da prihvati u ovoj ili onoj varijanti evropski plan za Kosovo i Metohiju, mislim da bi to bio verovatno prvi korak, a već nakon toga bismo mogli da očekujemo i usklađivanje sa sankcijama prema Ruskoj Federaciji. Ako bi postojala ucena sa zapadne strane da mi uvedemo sankcije Rusiji, i ako bi Srbija na to pristala, znači smo mi pristali na princip ucene, jer onda se postavlja pitanje da li će nam onda reći hajde priznajte Kosovo ili ćemo mu uvesti sankcije. Prosto Srbija mora da zauzme čvrst stav, mislim da ga je zauzela i lično sam zadovoljan time što nismo uveli sankcije. I sad kad je prošao taj najveći pritisak, kad je prošlo skoro godinu dana od početka rata u Ukrajini, zašto bismo sada to uradili? Za List danas stručnjak za jugoistočnu Evropu Erik Gordi izneo je svoju tezu o poziciji Srbije. Smatra, kako je rekao, da je Evropska unija shvatila da mora da reši sve nesuglasice, odnosno konflikte, kako bi mogla da se suprotstavi Rusiji. Na pitanje da li to znači da će Vučić pre ili kasnije morati da uvede sankcije, Gordi je rekao: Mislim da je on pametno sračunao, odnosno napravio kalkulacije. Sedi i čeka da vidi ko će imati prednost. Nije uveo sankcije, a SAD i Evropska unija to tolerišu, jer znaju da Vučić ima poteškoće zbog odnosa Srbije i Rusije. Mislim da i on zna da će na kraju uvesti sankcije Rusiji, ali da zbog toga što je toliko čekao neće dobiti minus od Evropske unije, već će biti pohvaljen. Sa druge strane, u oči upadaju i nastupi ruskog ambasadora u Beogradu, koji po mnogima sve češće liče na tihi pritisak. Da bi usklađivanje, odnosno uvođenje sankcije Rusije od strane Srbije, da bi Srbija time rizikovala prosto gubitak ruske podrške u Savetu bezbednosti kada su Kosovo i Metohija u pitanju. I zašto bi Srbija trčala da reši kosovsko-metohijsko pitanje koje se proteže decenijama unazad
u trenutku kada se geopolitička situacija toliko zgušnjava da je sasvim jasno da će morati da dođe do nekog rešenja. Hajde da sačekamo kakvo je to rešenje i onda da vidimo kako ćemo da rešavamo to kosovsko-metohijsko pitanje i da li uopšte Srbija treba da se trajno obavezuje na bilo šta u tom smislu. Da li treba uvesti sankcije Rusiji i pitanje koje je postavljeno i građanima Srbije? Istraživanje BIRODI-a pokazalo je da 71,8% građana smatra da naša zemlja ne treba da uvede sankcije Rusiji, kao i to da su, kako je naglašeno, za rat u Ukrajini glavni krivci svi osim Rusije. Anita Ikanović, Televizija Nova. Da li će do kraja ove godine ipak da bude izbora? O ovom pitanju ponovo se govori od prošle nedelje. To je i predsednik Srbije pomenuo kao mogućnost. Uradio je to još jednom, ali uz opasku da on ne bi voleo da do izbora dođe 2023. godine. Ako je verovati snimcima sa društvenih mreža, u beogradskom naselju Karaburma u subotu je bilo postavljeno 12 štandova Srpske napredne stranke. Da li se to naprednjaci spremaju za nove izbore ili je ipak po sredi nešto drugo? Dokle god možemo da ne bude izbora, da ne bude. A imate opoziciju koja će u jednom trenutku da traži izbore ili neće. Imate pitanje provere legitimiteta, negacije legitimiteta. Imate nekada i... Ako vas ja pitam da li će ove godine biti parlamentarni i predsjednički, recimo, ako vas i to pitam, izbori, šta vi kažete? Ja ne bih voleo, ali ne isključujem mogućnost. I jedni i drugi. Ne isključujem mogućnost. Ali šta kažu istraživanje i dosadašnji izbori od dolaska SNS-a na vlast? Mislim i da izbora neće biti. Oni jesu mogući, naravno, i hipotetički realno, ali... Kako nas je, da kažemo, neko iskustvo i istorija unazad 10 godina naučila, izbori pod vlašću SNS-a retko su, odnosno ja mislim nikada nisu bili u to vreme, da kažemo u septembru ili uopšte na jesen, već su se uglavnom, odnosno skoro uvek, odigravali na proleće ili rani početak leta. Ipak, ako bi se napravio izuzetak od pravila i ako bismo na izbore izašli s jeseni, kakav bi nas rezultat sačekao? Mislim da bi apsolutnu pobedu dobila, da kažemo, vladajuća koalicija u ovom nekoj konstelaciji koja je i sada trenutno u Skupštini. Mislim da je prošlo malo vremena da bi sada neke desno orijentisane partije, ali ove druge, da ih nazovemo ili proevropske ili levo orijentisane ili kako god već, da su uspele da kumuliraju neki novi broj svojih simpatizera. Jedan od mogućih razloga za to stručnjaci vide u čestim izborima. Već dugi niz godina mi živimo u društveno-političkom ambijentu u kome dominira taj narativ stalnog mogućeg raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora i to je postao prosto jedan deo i način političke kulture i političkog delovanja koje dolazi pre svega od vladajuće stranke. Međutim, formalno pravno svakako da je moguće raspisivanje prevremenih parlamentarnih izbora, to predviđaju i ustav i zakon. A oni, kako dodaje naš sagovornik, kažu da predsednik na predlog vlade može raspustiti skupštinu i izbori se u tom slučaju moraju održati najkasnije 60 dana od dana raspisivanja izbora. Marija Čanković, Televizija Nova. Moji prvi gosti danas su u stvari kolege iz poslaničkih klupa. Među nama narodni poslanici Milica Đurđević-Stamenkovski ispred Srpske stranke Zavetnici i Aleksandar Ivanović Ćuta ispred Moramo zajedno. Dobro veče i hvala puno što ste nam došli. I sad me zanima, evo da krenemo od nekoliko tih teza koje smo pustili na početku. Je li vi mislite da aktivisti SNS-a koji su već vrlo aktivni, ajde najpre ću to vas da pitam, koji su najpre vrlo aktivni na svojim štandovima, znaju nešto što mi javno ne znamo? Dakle, se spremaju za izbore? Ovo je samo pre nego što odgovorim kratko, ću samo da kažem da smo mi danas ostali bez našeg čika Dragoljuba Bakića. I hvala mu za sve trenutke koje je proveo s nama. Eto, toliko ću da kažem. Što se tiče... tih glasača ili aktivista SNS-a, ne znam, vidim da pravi neki vašar danas, neke štandove organizuju. Dakle, Vučić je definitivno u panici jer je onog dana nakon onoga što se dešavalo u Skupštini shvatio da ostao bez rejtinga. Jer ko je lud da dolazi u Beograd na nekakve mitinge podrške i da ga optužuje da je izdajnik
i prvi put šalje poruku svojim biračima, poruku straha da kaže ako ne budemo potpisali taj sporazum, uvešće nam ponovo sankcije. Tako da ljudi to ne vole. On je uvek bio onaj koji je slao poruke mira i stabilnosti, gradili su se putevi, otvarala su se radna mesta. Sad prvi put tera svoje birače u nešto što niko ne želi. Tako da su oni sad svi dobili naređenje pod jedan vlada, sve ih je postrojio i rekao, ajde svi vi što živite sad u vilama na Dedinju, ajde svi sad lepo u Lebane, gde narod nema leba da jede već 30 godina, pa smo imali prilike da vidimo Anu Brnabić i sve te milionere koji su puni ko brodovi, kako su došli u Lebane da kažu onom jadnom narodu dole, eto, mi smo uz vas, imate našu podršku. A koliko je to trajalo? Jedan dan, jel? Trajalo je jedan dan, ja bih pitao i sledeći put ću da odem, evo to ću da najavim. Otići ću na sledeće mesto, pa će oni sad imati taj cirkus, će se nastaviti dalje, ići će oni po Srbiji i doći ću na sledeće mesto da kažem tim ljudima da li oni imaju predstavu o tome koliko ti ljudi imaju para. To su milijarderi koji žive tako kako žive, da bi ovi živeli tako kako žive zapravo. Samo se radi o tome da je Vučić koji je ljudima kojima se okružio. Znači, pogledajte samo kako žive, gde žive i postavlja se pitanje da li u ovoj zemlji ikada neko robijao zbog pljačke. Je li ovo što vi govorite, jesu to predizborne poruke? Ma nisu nikakve predizborne poruke. Nisu, hajde da pitam. I to kad će biti izbori i kad neće biti izbori, pa neka dovedu vidovitu neku ženu Zorku, pa ne kaže mi se. Koje su ovo... Dobro, valjda zavisi od okolnosti. Pa evo sad ću vam reći, mogu samo još jednu rečenicu. Dakle, mi gubimo vreme na sve ova pitanja. Dakle, osnovno pitanje, hoćemo ili rušimo Vučića ili nećemo. I to je pitanje za opoziciju. Ako smo mi zaista opozicija, onda ćemo sesti i uraditi jedino što se od nas očekuje, ujediniti se, tražiti izbore u Beogradu i srušiti ga u Beogradu. Sve ostalo, ovo što radimo u Skupštini, nema smisla. Vučić nas uvuku, taj njegov cirkus. Ja u tome, iskreno vam kažem, sve manje želim da učestvujem. Ne želim da učestvujem u predstavama kafanskim, u gledanju pornića, u saplitanju i tako dalje. Da stalno kukam kako mi Orlić ne da reči i tako dalje. Znači, mi kao opozicija, ako hoćemo stvarno nešto da uradimo, imamo jedan jedini zadatak, da se ujedinimo i da tražimo izbore u Beogradu. Pričat ćemo svakako i o tome. Šta vi kažete? Jeste li, na primjer, evo, je li Srpska stranka zavetnici, jeste vi u kampanji? Pa mi smo suštinski uvek u kampanji ili, bolje rečeno, ne spremamo se kampanjski. Uvek smo prisutni u narodu, obilazimo Srbiju i trudimo se da budemo prisutni na terenu jer na taj način dobijamo pravu sliku. Naročito uzevši u obzir jednu medijsku blokadu koja više ne predstavlja samo zatvorene medije hermetički za opoziciju, već su mediji pod kontrolom vlasti postali zaista njihova stranačka glasila propagandna koja služe za obračune. Pritom ne polemišu nijednog trenutka sa našim stavovima. Oni polemišu isključivo na ličnom nivou, pokušavajući da nas dehumanizuju kao bića, da nas satanizuju i da nas predstave kao ljude koji su spremni da ruše državu, da podrivaju ustavni poredak. A zapravo je reč o jednoj projekciji gde sve ono što oni čine na neki način pripisuju nama. Ali ne bih sada naročito vremena trošila na tu propagandnu mašineriju i njene megafone koji govore često u ime Aleksandra Vučića. Više bih stavila ovaj akcenat na njegova kolebanja. Da pokušamo da odgonetamo zašto. Kako kolebanje? Pa ja ne znam da li se vi sećate da je on recimo pre nekoliko meseci rekao ukoliko opozicija želi izbore, nije nikakav problem, neka samo kažu izbora će biti. Pa se onda javio... A za to nije bilo o beogradskim izborima ta rečenica? Pa načelno je rekao, ali recimo da uzmemo i da je o beogradskim. Iako nije konkretno precizirao. Pa je onda nakon toga rekao dve večeri pre nego što je iznao tezu da smatra da su izbori loši, preko svojih funkcionera je poručio da su oni spremni da odu u opoziciju. Instagram obraćanje, svi se sećamo da je bilo poprilično panično, jer se oni suočavaju sa rušenjem rejtinga. I taj rejting se više ne kruni, on se urušava. I to je nešto što je evidentno i što Srpska napredna stranka kao ranjena zver, zato je sada najopasnija, zato je sada sklona i ovim uvredama. A otkud vam ti podaci? Izvinjam se, jeste vi imali neko istraživanje na stolu pa mislite da pada rejting Srpskoj naprednoj stranci? Naravno, imamo istraživanja i između ostalog i mi se time bavimo i trudimo se da analiziramo stanje u javnom mnjenju, ali jednostavno osjeća se u vazduhu. Dakle, nije više stvar u broju, stvar u atmosferi koja se osjeća. Kada vi počnete panično da se obračunavate sa svojim koalicijonim partnerima,
sa stranim faktorom, bilo on na istoku ili na zapadu, sa desnicom, sa levicom, dakle vi u svima vidite neprijatelje. Jedan dan tvrdite da će Rusi da ruše Skupštinu putem desničarskih stranaka. Drugog dana tvrdite da je Zapad taj koji vam dostavlja ultimatume. Dakle, vi u svima vidite neprijatelje zato što ste nesigurni u svoju poziciju. A zašto ste nesigurni? Zato što niste vodili doslednu politiku. Vi ste vodili državu tvrdeći da će svako ko dođe s ultimatumom pred građane Srbije dobiti odgovor, znate gde su vrata. Ne može Srbiji niko da naređuje, Srbija vodi samostalnu politiku. I odjednom preko noći suočavate se sa time da vam neko sa najviše državne adrese poručuje da smo mi vazalna zemlja i da mi moramo da učinimo ono što je tamo napisano. I vidite da se postavlja pitanje onda da li mi uopšte treba da imamo institucije ako će spoljna politika, unutrašnja politika, državna politika po najvažnijem nacionalnom pitanju kao što je Kosovo i Metohija da se svodi tako. Znači, po vama pad rejtinga zbog nagle promene stava. Kako je vi tumačite? Vi ste takođe rekli da mislite da pada rejting Srpskoj naprednoj stranci. Zbog čega, po vašem mišljenju? Ja to osjećam instinktivno. To je jasno kao dan. Čovjek jedan dan govori kako moramo da prihvatimo nekakav sporazum, sutradan govori pijan, ne dam Srbiju, ja sam za Kosovo. Nekom vidi sam sa svojim, da vidimo šta je do nas. Ja sam sad rekao malo pre. Znači, ne zavisi od Vučića da li će opozicija se ujedini i da traži izbor u Beogradu i da osvoji Beograd. To zavisi od nas. Nemoj da kukamo mnogo na Vučića. Vučić ima svoj put, ima svoj rok trajanja. Na kraju krajeva, on je doveden ovde i taj ko ga doveo ovde, mislim, na Evropsku uniju. A taj da misle ovoj zemlji dobro, ne bi ga držali ovde 10 godina i gledali kako on svaki dan gazi sve od ljudskih prava, ekologije, dakle, ovu zemlju sistematski uništava, on se svi prave blesavi. Dakle, ovo što su oni potpisali, a neće da nam pokažu, to je njihova privatna stvar. Kakve mi veze imamo s tim? Vi ste se nešto dogovorili, tražite se izjašnjamo o nečemu, a neće da nam pokažete. A ako neće Vučić da nam pokaže, pa bilo bi lepo da i Vučić i oni koji su taj dokument sastavili izađu lepo pred Narodnu skupštinu i kažu konačno kakav je plan skrojen za ovu zemlju, kakva je sudbina Srbije. A ne da mi posle 30 godina užasa koji smo prošli, ponovo dolazimo da nam se preti sankcijama. Pa tu nešto debelo ne valja i s Vučićeve strane i sa strane onih koji ovde nama žele dobro. Ajte, recite nam otvoreno, stvarno, šta vi planirate sa ovom zemljom? Da mi znamo šta da radimo. Evo danas imao Behtel se pojavljuje, raspisao konkurs za radna mesta za projekat Jadar. Ja vam kažem, nama će se Kosovo dogoditi, ne na Kosovu, tamo nam se već dogodilo. Nama će se iseljavanja, raseljavanja masovno stanovništva desiti zbog takvih projekata, zbog rudnika koji su oni organizovali, dogovorili se sve sa Vučićem, uzet će svo zlato koje imamo, sve naša prirodna bogatstva, ostavit će nam zemlju zatrovanu, a mi ćemo nestati. Možemo mi da pričamo do beskonačnosti o svemu ovome. Nas za 50 godina ovde biti neće i na nama je da se mi presaberemo i da imamo čime ova zemlja raspolažemo i šta mi zapravo hoćemo. A što se tiče Evrope i Zapada, da nam kažu lepo, ok, uradite to, ali pod tim i tim uslovima i jasno da nam kažu šta mi dobijamo za to. A ne stalna pretnja, pa ako neko ne želi s nekim da se dogovori, onda mu preti. Pa ko je luda bilo s kim razgovara pod pretnjom? Evo ja prvi neću. Hajde da istražimo samo to nešto što ste pomenuli, već dva puta pomenuli ste to ujedinjavanje opozicije. Kako vi gledate na to? Jel možete da se vidite evo sa gospodinom Jovanovićem u nekoj budućoj koaliciji koja će imati za cilj pobedu trenutne vlasti? Pa naše programske razlike jesu vrlo konkretne, neću reći duboke, jer smatram da vanrednost ovog trenutka nalaže da prevaziđemo sve te političke razlike ili da ih barem negde ostavimo po strani za neka srećnija vremena. Ono što je za nas lakmus papir, da li je neko odgovorna državotvorna snaga, jeste odnos prema Ustavu Republike Srbije, prema pitanju Kosova i Metohije, naravno i prema spoljno-političkom kursu i prema svim ovim važnim temama koje gospodin Jovanović jeste pomenuo, a koji se tiču naših domaćih resursa i onoga što predstavlja osnovu našeg društva i naše privrede i naše, naravno, i životne sredine. Međutim, jako je važno da se političke stranke, da bismo mogli da razgovaramo o nekoj saradnji, jasno odrede, konkretno sada, prema francusko-nemačkom planu ili ultimatumu, kako ga ko naziva. Ili mislite da se zna dovoljno o tom planu da bi takvo određivanje moglo? Pa evo, podelit ću i sa vama i sa našim gledaocima kako je sve teklo. Dakle, Aleksandar Vučić je objavio da će nas pozvati na konsultacije, je li tako?
I jeste rekao bili pozvani je... vaša poslanička grupa? Ne, nijedna poslanička grupa nije bila. Znate da nismo dobili zvaničan poziv, ali smo dobili zvaničan odgovor da će konsultacije biti otkazane. Dakle, on je tu reterirao i odlučio je da ne bude konsultacije. Zato što je želeo predstavu u parlamentu i zato što je želeo, očigledno, politički spektakl, pa ne bi me čudilo i političku krizu kojom će sada upravljati kako bi sebe predstavio kao garanta stabilnosti. Dakle, da su konsultacije bile održane i da smo ranije razgovarali, možda bi onaj dan u parlamentu izgledao potpuno drugačije. Možda bismo mi kao političko društvo poslali svetu sasvim drugačiju poruku. Ali da sada ne idemo... Vi govorite nešto potpuno suprotno. Svesni ste da je narativ da su opozicione stranke htele da se desi onako zasedanje Skupštine kako se desilo. Pa znate kako, uvek je odgovoran predsednik Skupštine za prilike u parlamentu. I svi jako dobro znaju koliko gospodin Orlić ignoriše glas opozicije i koliko se trudi da opstruira ne rad poslaničkih grupa, on se trudi da opstruira glas građana Srbije. Jer nismo mi tamo pojedinci koji smo se pukim slučajem, kako oni često tvrde, kaže igrom slučaja opozicije u parlamentu. Nismo mi tamo igrom slučaja. Mi smo tamo zato što su građani za nas glasali. Da li je to 200.000 građana, 300.000, 500.000, uopšte ne treba ulaziti u tu suštinu. Demokratija nalaže da se čuje glas i manjine. Ali zašto bih... Htela sam da vas pitam da li možete da zamislite saradnju. Hoću da pitam sada i to isto pitanje i vas, gospodine Jovanoviću. Vaša koalicija, Moramo zajedno, je li za vas moguće, je li vidite to kao opciju, saradnju sa svim desničarskim strankama da bi se došlo do tog cilja? Majo, ja sam u Skupštinu ušao da smenim ovu vlast. Zato sam opozicija. Ili ja to ne kapiram šta je zadatak opozicije. Dakle, moj primarni cilj je da mi ovo promenimo. Znači, Aleksandra Vučića i ovo što on vodi. Ako neko misli da je nešto drugo bitnije, onda se mi ne slažemo. Dakle, meni je primarni cilj da sednemo svi, oni koji sebe smatraju opozicijom, da sklonimo sve sa strane i kvazi ideološki, bilo kakve razlike, ko se s kim svađa i tako dalje, i da se dogovorimo, da izađemo na izbore u Beogradu i da mi oborimo ovu vlast. A znate kako izgleda kad pokreneš inicijativu po Skupštini, da sedneš i da pokreneš tu temu? Pa nemoj, nije to dobro, pa bolje u programskim kolonama, pa vidio si kako je to bilo prošli put. Ko vam to tako kaže? Pa svi. Svi. Ne mogu da sednu jedni sa drugim. Pa zato vas i pitam ovo. Pa morat će da sednu. Ako želimo da promenimo vlast, morat ćemo da sednemo takvi kakvi smo, kakvi god da smo posvađani i tako dalje. Dobro, vi kažete morat će. Morat će. Mislite da nije se takav utisak? Mislim da opozicija, bez obzira, mi smo imali vrlo turbulentnu političku prošlost i polemiku i ona nije uopšte sporna. Ali ja nemam utisak da opozicija ne želi da sedne. Moj utisak je potpuno suprotan. Mislim da su oni određenim napadima homogenizovali opoziciju. Evo recimo, mi smo na desnici dali primer kako može da se sarađuje. Mi smo izašli u tri kolone na prošlim izborima. Srpska stranka Zavetnici izašla samostalno. Dveri i Patriotski blok su izašli kao koalicija. Koalicija NADA takođe. Mi danas imamo izuzetnu saradnju, a očuvali smo svoju samostalnost. Sarađujemo oko onoga što je naš koncept. Ali, na primer, ovo što gospodin Jovanović kaže, naravno da je težnja svake opozicije smena vlasti, ali ja ne bih ni na koji način gradila politički put bilo čiji time što ćemo se mi okupljati zbog Vučića ili protiv Vučića. Nije on naš politički motiv, nije on naše političko nadahnuće. Valjda treba da nas okupi određeni koncept. I ono oko čega se slažemo, naravno, jeste pristojnost, jeste politička kultura, slažemo se oko toga da nam nedostaje medijskih sloboda, slažemo se oko toga da je skandalozno. Evo, meni je jako žao što recimo nisam dobila poziv da podržim koleginicu Rakić u onome što čine njenoj porodici. Ali podržavate, ja bih to uradila, ovako javno? Naravno, evo javno. Ja bih to apsolutno uradila. I mislim da ne treba da imamo predrasudu jedni prema drugima u tim okolnostima. Isto tako kao što verujem da bi ona sutra podržala neku moju reakciju na satanizaciju moje porodice koja se svakodnevno dešava. Svakodnevno. Znači, to je nešto što je permanentno. Hoću da kažem da mislim da postoje... Koncept ili smena Vučića? Nemam mi više vremena da čekam. Znači, ovo što se dešava trenutno u Srbiji zadnjih 10 godina, pogotovo ovo sad. Po svim pitanjima... A šta je ta kap koja je prelao čaš? Mi nemamo više vremena, čekamo, na nama je samo hoćemo mi to da uradimo ili nećemo. Sve ostalo više nema smisla. A vi nemate raspisane izbore za početak? Mi možemo da tražimo izbore. Ako se ujedinimo, možemo da tražimo izbore u Beogradu. I on će tu da padne. Kad bude pao u Beogradu, to je više... Dobro, ste vi počeli da razgovarate jedni sa drugima da biste tražili izbore u Beogradu? Jesam, ajte vi dovedite ovde u studio Vuka Jeremića i Dragana Đilasa.
Kako mislite, Vuk Jeremić i Dragan Đilas su kod nas jako često? Pa ne, hoće da sede zajedno jedan pored drugog. Pa ne znam, nismo izvali. Pa neće. A šta mislite da ne bih htjela da sede zajedno? Pa ajte probajte to, evo ja nisam uspeo. Ajte probajte, to dva istopola magneta. Ali niste uspeli privatno da ih dovedete? Ne privatno, ne, pa ne privatno, nego da se dogovorimo, da uradimo to što moramo da... Ne, mislim, ja privatno u restoranu, nego vas pitam ovako, mimo javnosti, da ih dovedete. Šta govorite, da ste pokušavali da sastavite dva lidera Narodne stranke, da ja idem sad u misiju po Skupštini i da se dogovorimo da uradimo to što jedino od nas građani očekuju i zašto će izaći da glasaju. Kako mi sliku, Majo, pružamo građanima? Na šta liči ta Skupština? Ne znam, ali znam kakvu sliku pružate Vučiću, koji je pravio neko crtanje kako bi mogli da izgledaju neki budući blokovi. Skupove, unije skupova. Tako je, da. I govorio je suprotno ovome što vi kažete. Znači, sad ti skupovi izgledaju, on to predstavlja kao cilj, jel tako? Cilj i međunarodne zajednice. Scenarij je upotrebno. Scenarij, dobro. Da se SNS spusti na nekih 35 do 37%, da desničarske stranke skoče na 15%, da SPS takođe skoči na 15%, i da evropski blok, zeleni, Đilas i Jeremić, znači oni su tu zajedno po njemu, ukupno imaju od 20 do 22%, i tu bi bile manjine od 8 do 15%. Znači on vas vidi da ste tu svi zajedno. A šta mislite, da li mu odgovara možda da malo mu padne rejting pa da podeli odgovornost? Da više ne bude glavni baja. Pa malo da podeli odgovornost. Šta govorite, da je ovo scenariju koji njemu odgovara? Pa možda mu odgovara to da sad malo drugi neko učestvuje u tome kad je došla frka, sad bi da sarađuje i sad bi da razgovara. Pa ne može. Pa kako ne može? Vi kažete sami, ako bude izbora, promenit će se stvari. Ja nikad ne bi ušao kod njega na razgovor. Nikad. Pod uslovom jednim, možda. Ako dođe ovde u studiju ili da su uključene kamere, pa vi novinari lepo da snimite sve, svaku reč o kojoj smo razgovarali. Ja Vučiću ne verujem ništa. I kad jednom prođeš kroz ta vrata, proćeš kod Dragan Đilas, iako možda imaš dobre namere. Dakle, nebitan je Vučić, bitni smo mi. Dajte ljudi da se urazumimo i da se okupimo nas dovoljno. Nas uopšte nema malo opozicije. I ako stvarno iskreno želimo da promenimo nešto, mi ćemo se skupiti, tražiti izbor u Beogradu koji moramo da... To će nam dati, to ne može da izbegne. Pa kako dati? To se da osvaja. Pa lepo, pa pritiskujemo i ulicima, raznih metoda. Pa su izbori ili ulica? Ako neće izbore, imaće ulicu. Dakle, tražimo izbore u Beogradu, vanredne izbore u Beogradu koje on već izgubio. Samo nije imao ko da saopšti građanima da je Beograd izgubljen što se tiče SNS-a. Znate kako to je izgledalo nakon izbora? Prvi put sam otišao kod Đilasa, tamo se skupila cela opozicija, bili su tu i zavetnici, bili su svi. Pa šta je bilo? Pa nismo izbrali glasove, ne znam. U prvih par dana bila je slika jedinstva, sećam se, bili ste i ovde kod mene svi zajedno. Crko nam softver, ne možda izbrojimo glasove. Da, hajde da pitam vas, gospođo Stamenkovski, dakle, kako vi gledate na ove skupove? I evo, dao je zanimljivu tezu gospodin Jovanović, je li ovo scenariju koji u stvari odgovara Vučiću? Tokom skupštinske rasprave, ja sam rekla prilikom replike Aleksandru Vučiću da treba da se podsjeti političke sudbine Mila Đukanovića, kome su građani opraštali i korupciju, i afere, i tajkune, i ozloglašene partijske šerife, i uzurpaciju državnih resursa, i privatizaciju same Crne Gore. I onda, kada je udario na svetinje, kada je udario na dostojanstvo, dakle, šta je za nas ovo zašto se mi danas borimo? Ne borimo se mi za puku teritoriju. Ne borimo se mi za nešto što piše u preambuli samo. Mi se borimo za dostojanstvo koje pokušavaju da nam uzmu. Onog trenutka kada je Milo Đukanović udario na dostojanstvo građanima u Crnoj Gori, tada je došlo na naplatu i ovo pređašnje što je činio. I vidite kako je njemu ostalo to u podsvesti i on je ovoga puta sam sebe uporedio sa Milom Đukanovićem i rekao da je ovo crnogorski scenario za rušenje Aleksandra Vučića. Dakle, on je Srpsku naprednu stranku uporedio sa DPS-om, sa strankom koja je predstavljala zaista jednu diktatorsku političku organizaciju, gde 30 godina nije došlo do smene vlasti. Uporedio je sebe sa Milom Đukanovićem, što mi i ne čudi, jer znamo da su njihove političke veze ranije bilo vrlo i transparentne. I pokušao je da izjednači situaciju u Crnoj Gori sa situacijom u Srbiji. Dobro, kažete mi, kako razumete taj deo kada se kaže SNS ne može sa manjinama, morali bismo da uzmemo nekog od evropejaca i dobili bismo haos u Srbiji? Jako važno, upravo. Da, zbog čega je koalicijona vlada, mislim šire koalicijona vlada, ne samo od ovih par stranaka koje su u vlasti, zbog čega je koalicijona vlada haos? Ja nemam nikakvu dilemu, iako vrlo vodim računa da ne iznosim takve političke niti ocene, još manje optužbe. Nemam nikakvu dilemu da je
stranka gospodina Đilasa vrlo revidirala svoje stavove i svoje odnose prema Aleksandru Vučiću. To je ono što Srbija vidi. I mislim da u određenoj političkoj kombinatorici Srpska napredna stranka vidi stranku gospodina Đilasa kao potencijalnog partnera koji bi možda čak potisnuo i Socijalističku partiju Srbije. Mi to vidimo i tokom parlamentarne diskusije, mi vidimo da je ublažena retorika, mi vidimo da se prilikom obraćanja i gospođi Mariniki Tepić Aleksandar Vučić u više navrata izvinjava samo zato što ima drugačije mišljenje o njoj, dok prema svima nama iznosi zaista salve uvreda i ponaša se ne kao predsednik države, nego kao jedna vrsta kabadahije i u nekoj uličnoj raspravi bi verovatno bio pristojniji. Dakle, zašto ovo govorim? Ne bi me iznenadilo da dođe do te, uslovno rečeno, navodno zapadne koalicije, tako bi bila predstavljena građanima, koalicija koja treba da uvede Srbiju u Evropsku uniju, iako nije sprovela ni jedan deo onih reformi koje su neophodne za tako nešto, iako jako dobro znaju da Evropska unija nema plan o proširenju kada je Zapadni Balkan na dnevnom redu, iako jako dobro znaju, i ja to sad želim da kažem, ovaj narod neće dozvoliti predaju Kosova i Metohije. Ja tu nemam apsolutno nikakve dileme. Ne zbog toga zato što Srbi veruju u mitove, nego upravo zbog onoga što sam malo čas rekla. Zato što je to ono malo dostojanstva koje ne želimo da nam uzmu. I zato što mi prepoznajemo da tu neće biti kraj kosovske krize, nego početak kraja države Srbije. Kada jednom tako nešto dozvolite, nema, naravno, oprostite. Koalicija kao ideja. Kako je gledate? Jel možete da zamislite, na primer, da je zajedno deo jednog šireg koalicijonog fronta u Srbiji? Zajedno sa SNS-om, na primer. Sa SNS-om nezamislivo. To ne postoji. Znači, mene sa Vučićem u bilo kojoj varijanti vidjeti nećete. Mi smo za Evropsku uniju, ali za Evropsku uniju onakvu kao što je i tamo. Dakle, to što nije dozvoljeno kod njih, mislim na trovačnice ove i na pljačkanje naših prirodnih resursa, to što ne može kod vas, ne može ni kod nas i nije nikakvo opravdanje za, recimo, firmu Knauf koja dolazi iz Nemačke. To je nezamislivo to što oni rade u Surdulici. Ali možda kao koalicijni partner, na primjer, vi to možete da tražite. Koalicijni partner? A ne, to sve zavisi od nas, Majo. Mi moramo shvatiti da mnogo toga zavisi od nas. Ovdje će se definitivno mešati karte. Vučić traži očajnički nekog partnera. Ako to nije SPS, tražit će nekog drugog. Ako ne, na kraju kraja to je njegov problem. Šta mene briga za Aleksandra Vučića? On je pokazao da više ne drži konce u svojim rukama. Najveći mu je problem, to su njegovi ljudi koji vidio, čekaj, šta ćemo i sada raditi bez Vučića? Ja sam postavio pitanje, a recimo sad, sutra Vučića nema. Razboleo se, otišao na lečenje, otišao u penziju. Šta se dešava s ovom zemljom bez Aleksandra Vučića? Evo, sutra ga nema. Ko ovde uspostavlja osnovni javni red i mir? Ko će da odvede u zatvor Zvonka Veselinovića, sve te njegove tajkunčine? Pa mislite će oni to mirno da gledaju. Dobro, to postoje zakon i ustav koji to određuju, zar ne? Da, oni sve poštuju zakon, a to neće mirno gledati. Dobro. Hajde još da vas pitam nešto za kraj. Zato što posle te skupštine se čulo mnogo toga, a čulo se, na primer, i da su bili planirani neredi, da je bio planiran tokom neke pauze do koje nije došlo, da je bio planiran i upad u skupštinu. Je li bilo planirano nešto od toga? Ma naravno da nije. Pa evo, mislim, javnost zna, ja ću biti vrlo lična, ja sam u blagoslovenom stanju, zaista neko misli da bih jurišala fizički da se s nekim obračunam. Pa dobro, ne pitam vi lično, nego jeste li to kao stranka organizovali? Oni su lično apostrofirali imena lidera državotvorne opozicije i, recimo, između ostalog, i ime mog supruga su stavili u kontekst organizatora događaja ispred parlamenta, a Rusku federaciju su etiketirali kao geopolitičkog pokrovitelja onoga što treba da se desi. I vi vidite da je i to, između ostalog, taj scenario iz Crne Gore, gde su oni čim vide da neko negoduje protiv vlasti, govorili da se sprema državni udar, upad u institucije, paljenje itd. Mi smo stranke koje su na državotvornim pozicijama. Mi volimo institucionalnu borbu. Mi želimo da se borimo svim legitimnim i legalnim sredstvima protiv ove vlasti, ne zato što smo za kadrovske promene, nego zato što smo za suštinske promene i zato što ova vlast je definitivno pokazala da je izazvala i političku nestabilnost. Znači, planova za upadanje u Skupštinu nije bilo. Apsolutno, i to želim da negiram. I mi smo čak podneli tužbu protiv Informera zbog takvih optužbi. Tako je, tako je. Pa za sad nisam planirao da upadam u Skupštinu, ali nije isključeno, evo sad, ako krene taj Rio Tinto, računajte s tim sigurno.
I imam još jedno pitanje za vas za kraj. Jel mislite da kada dođe do izbora, da će doći do vraćanja cenzusa na 5%? To ne znam, stvarno. Mislim da to ne zna ni Vučić. Dobro. Kako se probudi? Ako se desi, je li to informacija sasvim, koja sasvim sve jedno, vas plaši? Naravno, nemam ništa protiv da podigne cenzus na 5%. Samo neka vodi računa da li će ga preći Srpska napredna stranka, kako su krenuli. Pa vi baš mislite da... Dobro, stavimo ovde. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala najlepše. Arhitekta Dragoljub Bakić preminuo je u 84. godini. Bakić je bio autor brojnih objekata i urbanističkih celina širom bivše Jugoslavije, ali i u mnogim zemljama Evrope, Azije i Afrike. Neki od njegovih najznačajnijih projekata su upravna zgrada termoelektrane Obrenovac, sportska dvorana Pionir, stambeni Solitar Y u Kragujevcu, stambena naselja Nova Galenika i Višnjička banja, kongresni centar u Harareu u Zimbabveu. Poslednjih godina Bakić se posvetio građanskom aktivizmu, kritikovao je investitorski urbanizam, posebno je kritikovao kontroverzni projekat Beograd na vodi, bio je član Ekološkog ustanka i koalicije Moramo, učio je kampanji i učestvovao na poslednjim izborima. A prošle nedelje dogodio se i okršaj između počasne predsjednice Društva sudija Dragane Boljević i sudije Apelacionog suda Miodraga Majića u emisiji na televiziji N1. Iako su teme bile promene u pravosuđu i pitanje uticaja politike, zavarničilo je kada je Boljević potegla pitanje izbora sudija iz 2009. godine. Polemika se tu nije zaustavila, a slučaj je završio i na naslovnim stranama tabloida. Hiljade ljudi demonstriralo je u Jerusalimu ispred izraelskog parlamenta protiv predloga zakona o reformi sudskog sistema. Kada se u Srbiji potegne pitanje promene ustava i zakona koji regulišu rad sudija i tužilaca, čini se da to najviše zanima upravo njih. Moram da kažem, ja se nisam plašila da kritikujem i da ostanem bez posla 2009. godine kada sam smatrala da nešto nije dobro. Kao što se tad nisam plašila, tako se ni sad nisam plašila da kažem šta je dobro. A ovo je bolje nego što je bilo. A Majić, ti, Mišo, ti si čutao kad se desio reizbor. Ti si radio u toj reformi, pisao si ZKP, nisi imao nikakav problem sa tim. Pa ćeš ti meni da pričaš. Kritika počasne predsednice Društva sudija Dragane Boljević na račun sudije Apelacionog suda Miodraga Majića dogodila se na samom kraju emisije u kojoj se raspravljalo o uticaju politike na pravosuđe, pa je usledio odgovor Majića na društvenim mrežama uz poruku čestitke Društvu sudija na mom raskrinkavanju preko Informera. Danas kaže da je reč o presedanu da jedan sudija lično proziva drugog sudiju u programu Uživo. Zbog toga postoje najmanje dva razloga zbog kojih nisam uveren u to što se tvrdi da iza ovoga zaista stoji Društvo sudija. Prvi razlog je taj što od kada se to dogodilo dobio sam zaista veliki broj poziva kolega, od kojih su mnogi i članovi Društva sudija koji se apsolutno i opravdano sa ovim ne slažu. A drugi razlog, ništa manje značajan, što je 2019. samo Društvo sudija, koje tada nije podržavalo predloge vlade, reagovalo na gotovo istovetnu vrstu napada tadašnje ministarke pravde Nele Kuburović na mene. Boljević, sa druge strane, ostaje pri stavu da je reč o zajedničkom istupu Društva sudija. Izgleda da postoji namera da se iznete činjenice o Majiću zamaskiraju u njegovi moj lični sukob. A ne radi se o ličnom sukobu, već o dubokom neslaganju u sagledavanju njegovom kao sudije pojedinca i Društva sudija, udruženja sa preko 1100 članova sudija, načina na koji pravosuđe može i treba da se menja. U takvom zamaskiravanju nećemo učestvovati ni ja, ni Društvo sudija. Društvo sudija je reagovalo na Twitteru zato što je Majić posle emisije na N1 isto veče tvitovao da sam u emisiji iznela neistine. Ne ja, nego Društvo sudija je demantovalo Majićev navod o iznetim neistinama i navelo činjenice na kojima demanti počivaju. Reakcija Društva sudija je bila iznuđena uz odluku da nakon toga više ne učestvujemo u tim polemikama. Majić kaže da se nada da će ovim povodom reagovati i etički odbor Visokog saveta sudstva i obavestiti nas je li ovo zaista način na koji sudije treba da razgovaraju. Do tada podsjeća da je 2009. bio protiv toga da sudije ulaze u postupak izbora, jer je, kaže, smatrao da bi se prihvatanjem učešća odrekli ustavnog načela stalnosti. I to sam rekao i koleginici Boljević, koja je i tada bila na čelu ovog udruženja, i pozvao je da pozove sudije na bojkot tog izbora. Ona me, suprotno onome što se danas tvrdi, uverila da to nema nikakvog smisla, da je to naivno i gotovo se stiče utisak da svi oni koji tada nisu izabrani, sve sudije, su nekakvi heroji i da svi mi koji smo tada prošli reizbor zbog nečega treba da se stidimo. To je veoma opasna teza i potpuno neistinita teza.
Marko Novičić, Televizija Nova. Sljedećeg meseca će biti godinu dana otpuštanja u saobraćaj brzog voza Soko, koji inače prevozi putnike na relaciji Beograd-Novi Sad. O tome koliko je uvođenje Sokola ispunilo očekivanja putnika, danas razgovaram sa Ivanom Bulajićem, on je vršilac dužnosti direktora preduzeća Srbija Voz. Dobro veče i hvala što ste mi došli. I sad, 11 meseci je prošlo. Bilo je tu i lepih i manje lepih stvari. Dešavali su se tu i koncerti, jel tako, u vozu, koncerti Vojvođanskog simfonijskog orkestra. Međutim, ljudi će naravno pamtiti i kašnjenja koje su se dešavala. Kakav je vaš utisak? Jeste li zadovoljni sa ovom startnom godinom? Pa, izuzetno smo zadovoljni, ali možda bi najlakše bilo da to ilustrujemo kroz par nekih podataka, kroz par brojeva. Dakle, od puštanja pruge do današnjeg dana negde oko 2,6 miliona putnika se prevezlo na relaciji između Beograda i Novog Sada. Samo ovim brzim vozom Soko je taj broj vrlo blizu da dostigne 1,5 miliona. U narednim satima ili danima ćemo doći do 1,5 miliona putnika. To je jedan dobar znak da se ljudi, kada im se ponudi jedan kvalitet usluge koji je na, mogu slobodno reći, evropskom nivou, se vrlo brzo vraćaju u železnici. Ako poredimo železnički prevoz, na primjer, i alternativu koja je u autobuskom prevozu ili odlazak u Novi Sad ili iz Novog Sada putničkim autom, razlike su vrlo velike. U kom smislu? Vi imate garantovano vreme putovanja od 35 minuta, 36 minuta i mi smo do sada imali manje od 5% vozova koji su zakasnili više od 3 minuta. I to uračunavamo i ove periode kada su bile privremene usporavanje saobraćaja. Znači, to je jedan izuzetno visok stepen tačnosti. Druga stvar, vi kad uđete u voz, vi imate jedan izuzetno, pogotovo visoko vozovima, jedan izuzetno luksuzan ambijent sa sedištima koje odgovaraju biznis klasi u avionima, imate poslugu, imate tu mogućnost da se prošetate, dođete do toaleta, sve ono što u autobusu i u vašem ličnom automobilu ne možete da uradite. A ono što je najvažnije, cenovno smo pozicionirani tako da je to ubedljivo najjeftiniji vid prevoza između ova dva grada. Dobro, ali hajde da se malo pozabavimo i tim kašnjenjima. Prošle nedelje su se putnici žalili na kašnjenja. Kašnjenja su bila i 45 minuta i sat vremena. I sada ja znam da vi, kao ispred vašeg preduzeća, ne vodite računa o krađama koje se dešavaju. Znam da ne vodite računa o ogradama koje padaju na prugu, ali čija je to odgovornost? Ko bi trebalo da vodi računa o tome i jel se radi na rešavanju tih problema? Zato što vidimo da se ponavljaju. Ja prvo ne želim uopšte da i nas isključim iz tog lanca, da kažemo, sistema koji prati i nadzire prugu. Znači, sve naše mašinovođe imaju naređenje da bilo šta što primete usput moraju odmah i da prijave, da bi infrastruktura Železnice Srbije kao kompanije koja je odgovorna za održavanje pruge i za, da kažem, slobodan prolaz prugom imali informacije u realnom vremenu. To je samo jedan od sistema. Da li mogu da primete krađu? Šta se krađe u stvari? Sad ću vam reći konkretno što se krađe tiče. Prvo, po pravilu, krađe se dešavaju noću kada putnički saobraćaj ne ide. Znači, infrastruktura ima sistem kojim povremeno proverava, na redovnim intervalima proverava stanje na pruzi i imaju signal o sigurnosti uređaja koji signaliziraju kad dođe do određene krađe, pogotovo kad su u pitanju signalni uređaji koji su tu jako važni. Znači, mi imamo formiranu, to jest Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je formiralo jednu radnu grupu koji pored njih pripada i BIA, i MUP, i Srbija Voz, i infrastrukture, i generalno ceo železnički sektor, gde su pokrenute aktivnosti da se uradi jedna stvar koja je možda trebalo i da se uradi ranije, ali koja već uveliko daje rezultate. A to je, rešili smo da stanemo na put lopovima koji su navikli da tako nonšalantno uđu na neki infrastrukturni objekat. E, to hoću da vam kažem. MUP je pokazao ove godine sjajne rezultate, veliki pomak. Znači, imali smo tri grupe koje su vršile tri krađe ove godine. Sve tri grupe su uhapšene. I reći vam još jednu stvar koja je jako važna. A se ponavljalo posle toga, posle tih hapšenja? Pa, ponavlja se, ali je to pitanje vremena kada će ljudi shvatiti ovo što sad hoću da vam kažem. Znači, pored toga što su sada ljudi privedeni, ranije je bila negde praksa da se oceni kolika je vrednost toga što su oni ukrali, pa ako je mala vrednost, on ima porodicu kući, pa nemojte ga u zatvor, pa dajte mu neku novčanu kaznu. E, sad ovako. Sada se te kazne tretiraju po zakonu o železnici. I član 139 zakona o železnici kaže sledeće. Ko uništi ili ukloni ili oduzme element pruge, bez obzira na količinu i vrednost, kaznit će se zatvorom od 3 meseca do 5 godina. Znači, nema više novčanih kazni. A ako
dođe do imovinske štete velikih razmera, učinila će se kazniti zatvorom od 1 do 8 godina. Znači, mi u startu kvalifikujemo to krivično delo, to jest infrastruktura. I mislite da će te kazne demotivisati ljude? Ja mislim ove tri ekipe, kad se završi suđenje, da će imati dosta vremena da razmisle da li će ikada ponovo krasti na pruzi. A kada padne ograda sa nadvožnjaka, o čemu se tu radi? Jeste bio vetar, ali opet vetar je za očekivati, pogotovo u Vojvodini. Moram da kažem da nisam do detalja upoznat sa slučajem. Ono što znam, to je da je izuzetno jak vetar bio i da je ograda se otkinula faktički od nadvožnjaka i pala na prugu. I da je nenormalna sreća momentalno... što voz tada nije išao. Ne, to nije nenormalna sreća, to je sistem bezbednosti. Znači, momentalno je signal postoji da se to desilo, saobraćaj se zaustavlja i to je neka procedura koja je potpuno redovna. Ako me pitate da li je moglo da se desi da baš u trenutku kada tu prolazi ispod voz se to, ta ograda otkine i padne, to je moguće, ali ona ne bi bila u stanju da nanese nikakvu, osim materijalne štete, da ugrozi, da kažem, putovanje tog voza. Pa zato što se voz od 240 tona kreće brzinom između 120 i 200 km na sat, a to je samo jedna ograda, teško da bi ta masa mogla da ugrozi taj voz. Da. Što se cene karata tiče, pomenuli ste da je to i dalje najrentabilnije prevozno sredstvo do Novog Sada. Cena je startovala sa nekih 300 dinara, to je pretpostavljam bila neka simbolička cena. Sada je 603 dinara, je li tako? Evo ovako samo da pojasnimo. Znači, cenovnu politiku i cenovnik Srbija voza za usluge, pošto mi pružamo javnu uslugu prevoza, mi predlažemo vladi Republike Srbije cenovnik i ona daje saglasnost. I taj cenovnik je na snazi već godinama unazad i nije se menjao. Ono što smo mi smatrali da je dobro za građane ove zemlje, pošto smo uveli jedan novi voz i nešto što je zaista jedinstveno u ovom delu Evrope, da pružimo priliku i građanima koji žele da jednostavno dođu i probaju osete kakva je ta usluga davanjem promotivnog perioda. Taj promotivni period je dostizanjem 2,5 miliona putnika koji su prošli tom prugom postigao svoju svrhu i mi smo samo ukinuli promotivni period i vratili se na redovan cenovnik koji se nije menjao godinama unazad. Kakve su u komentari ljudi? Šta kažu? Je li to u redu cena ta? Je li nije preskupo? Evo ovako. Sad ću vam dati odnos između najskupljeg i najjeftinijeg voza, pošto imamo tri ranga voza koji idu tom prugom. Povratna karta, odnosno, ajde kažem u jednom pravcu ili ona još skuplja, da uzemo najgori slučaj. Znači, karta u jednom pravcu Intercity vozom, ovim koji nestaje nigde, već putuje za 33 minuta od Novog Beograda do Novog Sada, je 603 dinara, bila je 400 dinara u promotivnom periodu. A karta regio vozom, to je onaj najjeftiniji voz koji staje na 11 usputnih stanica i putuje oko 55 minuta, 57 minuta, ta cena je 393 dinara. Ako to uporedimo sa prvom najjeftinijom alternativom, koja je u stvari autobuski prevoz, cene karata za autobuski prevoz se u jednom pravcu kreću između 600 i 900 dinara. Znači, već su u startu najjeftinije karte na nivou naše najskuplje karte. Pošto ste pomenuli i ove regio vozove, je li se vremena putovanja, momenti polazaka i dolazaka, je li se poštuju? Ovde ste rekli samo 5% da je došlo do nekih kašnjenja. Kakva je situacija u regio vozovima? 5% kašnjenja ukupno i za regio i za Soko, za svih 60 vozova dnevno koji se obraćaju između Beograda i Novog Sada, ukupno, zajedno sa ovim infrastrukturnim problemima usled krađa. Kad sve to saberemo, znači, po najoštrijem standardu koji može da se primjeni u železnici, a to je samo 3 minuta, kad je već preko 3 minuta kašnjenje u polasku ili odlasku, mi to računamo kao da je došlo do kašnjenja i čak i u tome smo postigli manje od 5%. I reći ću vam da pratimo tu analizu, naravno, kašnjenje u polasku i dolasku i na nivou cele mreže, pošto dosta građana kaže, ok, ali to je Beograd-Novi Sad. A gde smo mi sa ostalim delovima železnice? Dobro, ovo jesu vozovi koji potpuno odudaraju od onoga na što smo mi navikli kada govorimo o železničkom saobraćaju. Tako je. Znači, kašnjenja u polasku, ovde smo primenili nešto blaži standard, znači preko 5 minuta su 1,85% vozova ukupno na celoj teritoriji Srbije. Znači, nije toliko loše stanje. Hvala najlepše što ste bili večeras među nama. Zemljotres jačine 5,3 stepena je pogodio Rumuniju. Ovaj potres je registrovan danas oko 16 časova na dubini od 10 km nedaleko od grada Drobeta, Turnu Severin, koji se nalazi na severnom izlasku Dunava iz Đerdapske klisure. Taj zemljotres se osetio i kod nas, i u istočnoj i južnoj Srbiji, ali i u Beogradu na višim spratovima. Posle toga je usledio i zemljotres u Hrvatskoj, koji je bio jačine 2,9 stepeni, a osetio se u sisačkom području.
Posle ove informacije, MUP je izdao saopštenje sa uputstvom za ponašanje u slučaju zemljotresa u kome se između ostalog navodi. Ne paničite, ne pokušavajte da bežite, spustite se na pod, sklupčajte se i zaštitite glavu, ostanite mirni i prisebni, ne dozvolite da vas obuzme panika, budite svesni da su neki zemljotresi samo početni potresi i da uskoro može da usledi novi i jači. Pored ovih osnovnih preporuka, u saopštenju se navode i dodatna uputstva za ponašanje u kući, na otvorenom ili u vozilu i da se zaista nadamo da nam neće trebati. Među nama smo i dalje, idemo kratko na reklame, a onda pitamo. Da probamo da saznamo ko je danas prva, a ko je druga Srbija. Dolaze nam Boško Obradović i Vesna Pešić. Let 3 i poruka koju smo razumeli ili ne baš. Među nama večeras i glumci Beogradskog dramskog pozorišta Stefan Radonjić i Dunja Stojanović.